tako dan po dan po dan po dan po dan i ništa. I onda još dan po dan po dan po dan i opet ništa. I onda postaneš nole, bre. A to smo gledali, znam šta je radio, isto ovako je bilo i sad je ovako kako jeste, a to je zaslužan ovaj čovjek ovdje, čisto da se zna. Sjećate se iz prethodnog videa motivacija, disciplina i sve ostalo, koliko je u stvari zeznuto kada imaš veliki cilj da vidiš napredak posle dan, dva, pet, mjesec dana i tako dalje. Napretka gotovo da nema i jednostavno moraš da veruješ u proces, ali onda šta se desi? Desi se to da postigneš nešto, da ti se odjednom otvorilo, na primjer da postaneš Novak Đoković u onome čime se baviš i onda stvari kreću da imaju smisao, a ti dobijaš dodatnu motivaciju i u svakom slučaju brdo samopouzdanja kojim posle kidaš na svim stranama. Sad vi meni recite da li je ovo u redu da se ima na šoferki, a? Znaš kako kaže Ajsni Grutin? Kao pseće mudo sija. Kao i ova zvezdarska šuma, šta kažete na to? Došao sam malo da napravim radni sastanak i to je ono kako ja doživljavam stvari. Ne kao idemo da sednemo na guzicu i da kao pričamo negdje gdje drugi puše pljuge i to, nego moj brat, aca i ja idemo lepo u zvezdarsku šumu da udahnemo dobar vazduh i energiju i da dogovorimo neke pametne stvari. To ili šetnja, dobra priča. Pivo za Luka, limonada za mene. Baš tako. Može li ovo isto, brate? To mi reci. Imaš križiden, imaš pališ espresso, sve to troši 300 vati, 500 vati. Sljedeća stanica gradilište, a? Da vidimo, braćo, kako to ide. Opa, poklonja gotova, jebote, ovo ništa više ne treba se raditi. Dobar dan, dobar dan, gdje si bre, brat? A, ovo je gotovo. Kako sija ovaj logo, sad će i grind uskoro da krene da sija tako, brate. Šta ti kažeš? Fantastično. Mogu ti reći, Acika, da je zadovoljstvo jednom takvom klijentu još da si da napravi kafu. Veliko je zadovoljstvo, ali i odgovornost. Mojar se drži ovo, kad ga pustiš, počera ga, hoće da ga izbaciš na te poplavu da napravi kafu. Pa dobro je, nije da nije, a? Izvoli, brate moj. E, sada smo se upravo uverili kako kafa ne treba da izgleda. Uz poštovanje svih procedura, ali sve će to biti bolje uskoro kada počne grind. Mnogo je, bre, brate, dobro kad stvari nastaju nekako. Kada daš tome tu neku inicijalnu energiju koja je dobra, pa to je, bre, mnogo, bre, gotivno, bre, brate, idemo dalje. Već kasnim sa ručkom, što nikako ne volim, kad nemam ideju i kad nemam vremena, ja banem ovdje Dušanova, tu su gotova dnevna jela, kod majke, sad će vidimo šta ima danas. Dobar dan! Evo ga Vuk, šta radiš Vuk? Dobar dan, ima li šta da se jede kod vas? Ima svažno. Evo sad ću vam dati. Ćao! Ovaj. Vidi nju! Vidi nju! Tako i treba da se pomaže. Šta ću da jedem? Pomaže za sebe, kad je gladi, ona uđe u liniju. Jel' tako? Da. Uzet ću ove dve punjene paprike i nemaš pire krompir drugi, a? Ako ima, onda ću jednu 300 grama pirea. To je to. Prijatno, vidimo se, čao. I odmah tu, uz malo sreće, je najbolja radnja na Balkanu. BS radnja, svim srcem. A u radnji, najveći... Dobro. U radnji meda. Dobro, Medo, hoće da me pustiš? Medo, šta si istripuo, bate? Gdje si vre ti vre, burazeru? Sad za ovaj video jedno veliko hvala Ninji Stopala zato što nam je dao svu moguću ziku koju je imao i nemao, napravio i ukrao, da. Nije napravio i pozajmio, sve je dakle dao i sad to sve imamo i sad vi kažete do jaja BS zika, jel tako? Pobre buškacione,
Šta kažeš, mala? Reci, Maša. Ja? Ništa, napuštam vas, Vukovi. Ajde, hvala brate, na gostoprimstvu, ljubi vas zdrav. Mala, nemoj se zajebaš. Nemoj da cimaš ljudi i da laješ. Ne smiješ da laješ. Ajde. Medonjo, čuvaj se, burazeru. Budi mi dobro. E, bre, jala. Vidimo se ovih dana. Aj, čao. Ljudi moji, Boško je toliko posvećen muzici, toliko živi taj život da je to ono gotivno, dirljivo i ono, mislim da bi svako zanimanje trebalo se radi tako, sa smislom, posvećeno i mislim da bi onda stvari bile dobre. E, a da živim u nekoj drugačijoj zemlji, sad bih ušao u Eiffelovu kulu kod Škaba, a ne u ovu malu radnju BS, nego bi to bilo neka ono velelepno zdanje, razumeš, brate? Ali jebi ga, stvari su takve kakve jesu i svi smo okej s tim. Kako si eksplozivan, mali! Eksplozivan, eksplozivan! O, brate, kako ti naprcavaš tu vežbu, brate! Jevo te! Ajde, ajde, goč! Jako si gibak, ne? Jako sam i glup, isto. Pokažem. Ovo mi je internet, brate, ja nemam internet ili mi mogu sad da snimaš, le? To je... Svoli ti, gospodin. Ništa, brate, snimam kako koučuješ, burazera. Završili smo koučuješ, brate. Sve zna, brate. Sedmica počinje. Eto ga, drugari, kraj još jednog dana. Očekivao sam iskreno da će bude nešto sunca, ali onda kad razmislim, možda je bolje da ga još nema, dok ne završim baš to grind bara, i možda je bolje da ovakvih dana ima više, koji nisu baš dobri, da bi onda znali kad je najjače vreme, zašto je najjače, ono, zamisli da je svaki dan divan, sunčan, da oblaci ne postoje. I izađeš ono stoti dan i kažeš, wow, što je dobro vedro, uopšte nije oblačno. Šta da vam kažem, ljudi, osim da uživam kada stvari nastaju, život je postao baš dinamičan i zanimljiv, onda će da bude baš opušten i onako hedonistički, sve ćete to moći da vidite. Nadam se da ću uspjeti da održim ovaj tempo, da snimam svaki dan i hvala što ste bili uz mene još jednom dan. Pretplatite se na kanal, malo binžujte ako vam se ovo sviđa. Pozdravljam vas, čao ljudi!